Cooper, de Brida Cooper. Allo, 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 allo. Animo Ludwe. Decimali, stai basso. Oh, che male. Abratmoi. Susana. Ai, Miki, dai, dai, mi adunai, no. Tere, tere, tere. Kako beše za sto piramovo? Qui, eh? Stari palio sa pespo da čuje bišt. Aj vek. Gdje si kemo tako ti Allah? Evo me sad ja da legnem da spavam. Kemo? A A brate. ne smiješ se dereš, jel? Smijem, nego ne mogu se dereš, da ima se derem. A Niko me dereš ne... se, brate, dereš se da Niko me čujem ne ta juri. seksi glas, valo. A da jurite, bre, policija, bre, stani, bre, vamo, Šta ćemo ti gramo? A da Vamo. šta hoćeš, tako mi je lašta, hoj. Samo pusti, samo klikni šta hoćeš. Ajmo, odmah idemo, bre. Stream nisam 100 godina, ne znam da li Jako velja si. uopšte, sad ću da čujem. Jako si bre, jako si, treba, treba, treba. Bon sam ka... Slušao. Čvor. Joj, živi mi familija da grip. Jojs. Ove godine sam se razboleo 100 puta. Ne stavi masku je, prenijećeš mi. Ali ne znam šta više. Aha, trebao si masku da je staviš. Zarazit ćeš me. Pa dobro mi je stream izgleda. Ekstra. Ekstra, ekstra, dragi, dragi, ekstra. No ja se izgleda ne čujem na stream, šta je ovo? Ma ne moraš ni da se čuješ, pa ti dajte briga. Aj vek. A, vidimo što se ne čujem. A, ne, ne, što se ne čujem, žive mi ne. Bo, braduos. Sada se čujem, halo, halo, 1, 2, 3. To. Kada secka, majko mu mese, ja stavio ovo na 30 FPS 100%. Ili na 40. Evek, čujem se. To je to, to je to. Tu je to, ajmo svi da igramo. To cel. Ujaj, dok ja Jo, Jamie, ono nađem. od mikrofona. Ujaj, dok ja nađem. Ajde mu da vinamo, bruda. Odma bre, odma. Juj, šta je mi je mene ovo Ja jebe. sad što se da nam rade, da nas pocijepaju. Pa, tako nešto. Samo agresivno i pričaj, samo viče, hajmo tamo, hajmo ovamo, ja te pratim. I pičimo, teramo, jurimo i... Nema više cile mile. Digo Kitić mile. Übt, solange ihr könnt. In Kürze geht es aufs Schlachtfeld. Ja, ich komme mit dem Boss.